su naši mladenci i sve je spremno za njegov ulazak u restoran. Prvo će ući kum i kuma, pa ja molim se vas da jednim velikim aplauzom pozdravimo naše kumove. Molim vas sad i aplauzom za kum i kumu! Naši mladenci, molim vas da svi ustanete i ogromnim aplauzom pozdravite naše mladenci!